među našim sugrađanima, mladim Staropazovčanima, zaista postoje talentovani i vredni ljudi. Takav je i Kristijan Čapo, naš sagovornik danas. Ti si inženjer, specijalista, inženjer mašinstva, završio si brzo školu. Moram odmah reći da si 91. godište i to u decembru 91. A tvoje zvanje je sada već? Specijalista strukovni inženjer mašinstva. To znači da si završio osnovne studije? Završio sam osnovne studije, pa sam onda išao još specijalizaciju. Na strukovni, kako se zove škola? Visoka tehnička škola strukovnih studija na Novom Beogradu. I trenutno radiš tamo već kao predavač i asistent? Tako je. Znači sad trenutno sam tamo vodim kao specijalista. U stvari ja sam sa tim mojim zvanjem osnovnim studijama. Ja sam sad tamo saradnik u nastavi. Međutim, sad kao specijalista strukovni inženjer mašinstva, da kažem, očekujem da će u skorije vreme biti, da kažem, neki nadogradnja neka mog zvanja i trebalo bi da postanem profesor. Mislim da kažem profesor stručne prakse. Završio si te specijalističke studije, da li to napredovanje u toj nekoj akademskoj karijeri podrazumeva sigurno i master ili kako se to već zove kod tebe u školi? Ove godine bi trebalo, pošto trenutno u Srbiji ne postoji strukovni master, pošto su to, kažem, strukovne studije, nisu akademske. I sad treba od ove godine kod nas u školi da budu uvedene i specijalističke master studije. To su, kažem, strukovne studije. To će biti sad, znači, kažem, mi ćemo biti prva škola koja će to da uvede, pa ću ja biti, da kažem, jedan od prvih studenta koji će sad upiše. Opredelio si se za strukovne studije posle Pinki škole ovde u Staroj Pazovi i tehničke škole takođe u Staroj Pazovi. Tu si bio sjajan đak među najboljim u generaciji te generacije tehničke škole i učestvovao si i na takmičenjima dok si išao u tehničku školu. Da, dok sam išao u srednju tehničku školu, bio sam, ne kažem, pokušao sam da odem na takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju Srbije. Ja i moj otac smo napravili, ne kažem, neki solarni kolektor. Znači, to je, jedno kažem, solarno postrojenje koje zagreva vodu preko sunca u bojleru. I to, znači, smo mi uspeli da napravimo, da ugradimo u našu kuću i to se, znači, radi, već godinama radi. I, kažem, ima neku svrhu, kažem, pomaže nam tako što nam greje vodu u bojleru, malo smanjujemo, da kažem, troškove energije električne i tako dalje. I tu smo, znači, da kažem, učestvovali, tu dobilo sam i priznanje da smo načinili neki uspjeh i tako dalje. Ti si sa takvim uspehom iz škole mogao da izabereš, bilo akademske, bilo strukovne studije. Tako je. Izabrao si strukovne i zbog tog sigurno praktičnog momenta. Pa da. Ja kad sam, da kažem, došao trenutak da se izabere škola koju ću da upišem, nekako sam razmišljao logički, gledajući, nisam, pošto te akademske studije, one su više bile za neku nauku, za nešto, znači da se to nešto, da kažem, za taj neki nepraktični deo, znači za teorijski deo. Međutim, ja to sebe nisam video tu, nego jednostavno me je nekako više privuklo, da kažem, ta neka proizvodnja, privuklo me, znači ta neki, da kažem, praktični deo, kada taj neki inženjer koji je završio akademske studije nešto osmisli, da ja uspem to njemu da ostvarim, da napravim. I jednostavno sam ja sebe video više u tim strukovnim studijama, kako bi ja kad završim u školu mogao da pravim nešto, da radim, da budem Da nešto praviš praktično primenjivo. Tako je, tako je. Rano si se onda opredelio u stvari za mašinsku struku. Pa da, ja sam manje više, znači kad sam završio osnovnu školu, ja sam sebe nekako odmah video da idem u tehničku školu, jer jednostavno otac mi radi, već godinama radi u Momir Stanolović kao aviobravar, znači to imamo i za radionicu, znači konstantno ceo život mene prati ta neka, kažem, mašinska obrada, to neko pravljenje od nečega, od ničega i tako dalje, znači jednostavno ta neka, da kažem, prljav rad, zaprljene ruke i tako dalje. Znači, to mene ceo život prati kroz moj život, znači kako sam rastao. Tako da sam ja nekako, to mi je bila prva i glavna opcija šta bi išao dalje. A to kad se kaže tako prljav rad, međutim, to je uveliko i kreativan rad, pošto ti u tome malo pomeraš granice i imaš kreativnih momenata sigurno. Ja sam čula da već i kao student i sada na studijama imaš nekih, uslovno rečeno, inovacija u svoje delatnosti, pa, u svom domenu. Meni u suštini, znači meni je, da kažem, glavno radno mjesto što imam, znači ja da držim vežbe na više predmeta. Ne znam, znači tu među tim predmetima, znači tehničko crtanje, mašinski elementi, elementi prenosnici 1, elementi prenosnici 2, CNC programiranje i tako dalje.
Znači, sve ti, da kažem, predmeti koji se bave to nekom proizvodnjom kasnije. Ali to mi jednostavno nije ispunjavalo, da kažem. Znači, to mi je bio jedan određeni, jako mali deo radnog vremena, koji mi, znači, nije me nešto mnogo opterećivao i onda sam ja, gledajući šta ću dalje da radim, da jednostavno tamo ne bude da ja sad tamo sedim i čekam kraj jednog vremena. Ja sam se uhvatio da pokušam nešto da napravim novo za školu, nešto da pomognem više. I tako je se ostvario projekat gde su ja sa još jednim električarom u dogovoru sa direktorom napravio CNC glodalicu, koja, znači, skroz, da kažem, može, znači, da totalno radi, ima tri ose i radi totalno automatski. Znači, gde mu ja zadajem program i on ima mašinsku obradu gde bukvalno, znači, stavljamo komad na mašinu i on obradi ono što su mi njemu rekli. I ta mašina se sad, da kažem, koristi za obučavanje studenta na stručnoj praksi. Kako se setiš da napraviš tako nešto inovativno? Kako ti to pade na pamet, taj neki proces u toku samog rada na nečem drugom? Kako to da, ide? Znate kako, ja bukvalno kada god nešto, znači, radimo tamo, ja sam ušao u neke veće poslove tamo, znači radimo na 3D štampaču, znači imamo 3D štampač, imamo 3D skener, imamo različite CNC glodalice, CNC strugove i bukvalno ja to, kad kažem, vežbam na tim mašinama, kad nešto radim, jednostavno mi je neke ideje palo na pamet da bi ovo možda trebalo da bude bolje, ovo malo treba drugačije, ovo onako, ovo ovako. Znači jednostavno te neke promjene koje bi možda, u svakom slučaju bi bile bolje promjene i toko sam došao nekako na ideju da to da napravimo nešto tako što će da bude, kažem, malo kvalitetnije obrade. I sad, na primjer, ta CNC glodalica koju su mi napravili je prilike trostruko manja mašina nego jednu drugu glodalicu koju imamo, a može da obradi dvostruko veći predmet, na primjer. To ukratko i sasvim laički, mislim, za nas laike, to CNC, šta znači, pošto tehnička škola se sad ponosi, tvoja bivša škola, tehnička škola do Stare Pazove, da je dobila CNC mašinu. Šta to tačno radi? Pa, mislim, znači, to je u suštini ta mašina, to je kompjuterski upravljena mašina. Gde vi bukvalno, znači, namestite komad na radni sto, odabirate gde se nalazi nula alata, znači nula celog tog komada, i vi bukvalno zadate program koji ste vi, znači, pre toga napravili 3D model tog nekog dela koji ste vi osmislili, i vi pustite da mašina samo radi, i ona posle pola sata, sat i po, u zavisnosti kakav je komad, ona zama završi, skloni alat i vi imate gotov komad. Znam da se baviš u nekom vidu i informatikom, odnosno da ti to bude nešto i u slobodno vreme, pa da, za animacije. Pošto i te projekte koje sam ja radio i to, ono, kažem, uradim, završim, pa onda opet nemam vremena. Mislim, imam, kažem, slobodnog vremena u školi. Ostvarila mi se jedna prilika da preuzmem radno mesto informatičara u školi. I to me, da kažem, ajde, to sam uzeo onako da pomognem školi dok oni ne nađu, da kažem, novog informatičara. Međutim, ja sam se tu pokazao dosta dobro i sad držim to radno mesto. Znači, održavam mreže, popravljam računare i tako, kad god se nešto desi oko računara, popravljam, sređujem, nameštam, održavam mrežu i to mi je sad, da kažem, još jedno radno mesto koje popunjam za istu platu, da kažem. To mi je volonterski rad. Ti si tamo bio jedan od najboljih studenta, ali visoka ta tehnička škola na Novom Beogradu ima dosta studenta, znači nije to bilo lako postati. Pa da, on, otprilike škola ima godišnju oko, pa da kažem, godišnju upišu oko 300-400 studenta, otprilike upiše. I kad sam završio osnovne studije, ja sam tad bio đak generacije sa prosekom 9-17. I ja sam to, gledajući šta ću da radim, ja sam pokušao da nađem neka druga, mislim, pokušao sam da nađem neko radno mesto u proizvodnji, negde kod nekih privatnika, tako dalje. I tu sam nešto načuo da se traži, da kažem, taj neki saradnik u nastavi. I ja, razmišljajući, rekao je da mi to možda bude, da kažem, neki početni posao. Ja odem tamo, konkurišem i dobijem posao taj. Ovo je kao saradnik u nastavi i to sad, tako, pokazalo sam se dosta, dosta dobar, tako da sad ostajem tamo do daljnjeg. Kao student imao si još aktivnosti, rekao si mi u pripremi za ovaj razgovor da osim toga što si bio sjajan student, da si bio u studentskom parlamentu i tu si nešto isto konkretno uradio. Pa da, tu sam ja, kažem, kad sam upisao tu školu, opet sam tražio pored toga šta bi još mogao da radim i prijavio sam se u studentski parlament i tu sam bio, da kažem, studenti su glasali ko će biti članovi i ja sam uspeo da uđem tu u taj studentski parlament i gledajući ostale članove parlamenta, oni su, da kažem, onako
ušli smo u parlament i nećemo ništa da radimo, ono, samo da se, kažem, ono sam ja, kako se zove, uvatio da uradim, da kažem, neki, ovaj, neku inicijativu, da se malo postakne, ovaj, da se postaknu malo studenti da... Mislim da budu aktivniji ili da se da, malo bolje organizuje? Pa ili? Ne, znači, teo sam da postakne malo studente da se više trude za veće ocene. Ovaj, da kažem, ja kad sam jedan, ne znam, jedan ispit sam bio, izašao na ispit, dobio sam 7. Ja sam otišao u studentsku službu i tražio sam da mi tu ocenu, da mi obore ocenu. Znači, ponište, da nisam teo da mi ponište ocenu. I oni su stali gledaju mene kao... Zašto poništaš 7. Mislim. Oni, a što najgore, oni uopšte nisu, pošto je to, kažem, neka novi zaposleni su bili, i oni jednostavno nisu znali zašto bi ti poništavao tu 7, mislim, bez veze. To tako, mislim, to na fakultetima je to nešto osnovno, mislim. A kod nas na više škole, da kažemo, jednostavno se ne gura toliko. Šta se dobije, dobije se, srećan sam i to da, je misliš, to. Da misliš da studenti nisu toliko ambiciozni? Tako je, nisu ambiciozni, ja sam ja te jednostavno da ih poguram, da ih nateram, da oni se malo više truje, da malo više rade, da pokušaju da zvuku veće ocene. I tako smo onda uspjeli da, preko moje inicijative, da škola godišnje daje besplatne propusnice za bazene najboljim studentima. Na kraju godine se bira student generacije koji dobija laptop, znači to je sve, da kažem, moja inicijativa, onda došlo i sad, da kažem, vidim malo da ima razlike, malo više ima studenta sa boljim prosekom i... To je usvojeno pošto si ti bio student generacije. Da, posle mene, posle te. Da ne ispane da sam to sebi namještao. Da. Da, da. Znači, aktivan si u tom nekom društvenom smislu, a to ti ispunjava i ovo neko vreme ovde u Staroj Pazovi. Znamo da igraš u Dukatu, imaš tako još je aktivnost. Pa, znači... 10 godina si u folkloru. Da, 10 godina sam u folkloru. Proputovao sam pola sveta sa Dukatom, zahvaljujući Svetlani Rudić, koja mi je bila, da kažem, profesor folklora. I tu sam, da kažem, dosta vremena proveo i mislim, dosta lepi godina sam tu proveo. Ali pored toga sam još, da kažem, idem, treniram u teretani već 6-7 godina. Igram bilijar, bavim se akvaristikom, znači imam svoj akvarijum, tu malo se sa njim igram. To sam sve? Sam, oko pa akvarijuma da. I... Da, sam oko akvarijuma. Bilijar igram tako, eto, kažem, amaterski tako za sebe. Volim tu igru i tako, ne znam, malo se i kući bavim sa informatikom, tako pravim neke konfiguracije, računare pravim. I u suštini, popunjam sebi vreme kako mogu, imam devojku već podosta, isto već ono 6 godina i tako. Da, možda ćemo sljedeću priču praviti, pošto neki od mojih sagovornika su bili sjajni studenti, pa su posle bili i jesu sad u stvari bili simpatični bračni parovi, ko zna. Da, vidjet ćemo. Hvala ti za ovu priču, mnoštvo tvojih ovih aktivnosti. Šta bi ti odredio, šta bi te vodilo u budućnosti? Čime želiš najviše da se baviš u buduće? Pa, najviše, mislim, sad... pitanje, ja sebe, da kažem, najviše vidim u to nekom proizvodnom inženjeringu. Znači, da bukvalno pravim nešto, da dizajniram neke nove stvari, znači da jednostavno nastavim ka tome da sam ja deo te neke, neke praktične priče. Znači da ja pravim neke nove delove, da ih dizajniram, da ih pravim, da radim znači, sa mašinama i tako dalje. Znači jednostavno sebe vidim više u tom proizvodnom delu. A da li misliš da imaš ovde na mestu gde si sada, u toj visokoj školi, da li imaš dovoljno mogućnosti da se baviš time što želiš? Pa, znate kako, znači ja tu, kažem, to moje trenutno radno mesto koje imam, znači da kažem, dozvoljava mi dosta vremena, imam slobodnog, jer ja bukvalno to što držim te vežbe, znači predavanja, ta predavanja, vežbe, kolokvijume što držim, znači to mi jednostavno jako malo vremena istiskuje. Znači imam dosta slobodnog vremena i mogu da se bavim još plus sa nekim poslovima i sa strane, znači jednostavno mogu dosta da diktiram s vremenom, ali mi jednostavno ovdje imam često neke projekte u školi radim. Sad su, na primjer, kupili jedan strug i prepravljat ću ga da bude CNC. Znači to je, da kažem, neki ono običan univerzalni strug. I sad ćemo, znači, bukvalno napravimo još jednu mašinu na kojoj će se studenti učiti, da kažem, da rade neku stručnu praksu. I takvi projekti me isto dosta interesuju, tako da se time dosta bavim. Znači, žela bi da ostaneš tu uz mogućnost da proširiš... Uz mogućnost da radim još sa strane, da radim neke, da kažem, još konkretnije poslove.
Dobro, želimo ti da u budućnosti budeš uspešan kao što si do sada. Lepo hvala.